Ljudi, danas mi je stigla pošta, kao što vidite, evo je ovde. Znači, došla je pošta, vezana je za naš YouTube, tako da, ajmo da otvorimo ovu plavu kovertu, da imamo šta je ispod nje. Oh my god! YouTube nam je poslao pare, ljudi. Idemo Niš, 2000, 3000, 4000, 5000. Ljudi, idemo. Samo flex. Znači, hvala YouTube-u što nam poslao pare. Znači, to je za onaj distrack na Vanimija, smo uzeli distrack na Vanimija, 2000, 3000, 5000 nam donelo, evo kao što vidite, 5310 dinara. Tako da, ljudi, hvala YouTube-u što je poslao ove pare, tako da, idemo Niš, znači, institucija je najjača, sad, znači, stigle su te pare, znači, može se flekse, ljudi, Če su malo brće novčanice, Znači, ljudi, 2000 po 5000, razumete, znači, to je ništa, sića. Treba uskoro da nam stigne i još 2000 i nešto, tako da, ljudi, Vanimi Distrack 2 je toliko rasturio da smo uzeli 5110. Tako da, hvala YouTube-u i hvala vama institucijo što mi dajete ove pare. Šajem se, ljudi. Hvala vam puno što ste uz mene, što me podržavate, ali pare su lagane na račun, institucija je još jača nego ikada, a još malo i nadamo se još malo silver play button. I to bi bilo to, a mi se vidimo nakon narednih klipova. Ćao.